Dragi moji, mnogi od vas me pitate šta da radite kada ne možete da učite, kada prosto jednog dana ne ide. Evo pogledajte ovo divno svesko koje sam kupila kako bih bolje zapamtila. I ovde je znači, moj word shots. Znači, ova svesko koristim samo za reči. I evo ovako, ja sam juče isto učila nove reči, pokušala sam da usvojim, ali zapravo nije išlo. I šta sam onda radila? Evo pogledajte. Onda zapravo stanite i ovde imam word shots iz lekcije 5 koju nisam obradila, vidite da je prazno, znači nisam obradila u smislu da sam pronašla kako se te reči, prevod tih reči, upotrebu rečenici i slično. I onda sam odlučila nakon toga da kada sam videla da mi zapravo ne ide, odlučila sam da te sve reči prepišem u svesku, tako da evo. U trenucima kada ne možete aktivno da učite, postoji pasivno učenje, a to znači potrudi se barem nešto da uradiš. Znači, nemojte sada da dozvolite da vam dan propadne, ja nisam želela da mi dan propadne, pa sam ipak to prepisala ovde u svesku i koliko toliko našla neki prevod. I danas nastavljam dalje. Ljubim vas mnogo i želim vam puno uspeha. Ćao!